Stoj, kasnite. Kasnimo? Mendi, šta nije u redu? Ne kasnimo. 30 sekundi se ne računa. Imamo nova pravila na kampusu. Čak i jedna sekunda se računa. Šta pričaš? Da pogađam, ti si ih smislila. Wow, kako si pametna. Nećeš više moći da se šminkaš u slučionici. Mendi, zar ne vidiš da nemamo šminku? Čak nismo ni bile u slučionici. To nije moj problem, trebalo bi da dolazite ranije. Mendi, znaš šta? Ti si... Amina, nemoj! Idemo, ne želimo probleme. Idemo, povratit ću od nje. Momci, tiho, pazimo da nas učitelj Max ne vidi. Ovog meseca smo puno kasnili. Da, momci, sad ne smemo naletiti na njega. Sigurno će reći našim roditeljima. Samo tiho sa tim skejtom. Okej. Stani! Ponka, kasniš! Pa šta? Kako šta? Bićeš u problemu. O, kako se plašim. Vidi, tresu mi se kolena. Bubble, a zašto ti kasniš? Ja... Šta ja? Ti uvek kasniš. Mendi, šta kažeš na to da se dogovorimo? Nema dogovora, ti si na crnoj listi. Momci, jeste i vi videli to? O moj Bože! Šta ova lepotica radi na našem kampusu? Mora da je nova. Momci, ona je moja. Etens, jesi li poludeo? Ona je moja. A zašto to, Puzzle? Da, zašto? Zar ste zaboravili? Ja imam problema sa Angie i moram da ju se osvetim. Puzzle, dosta nam je tvoje Angie. Okej, momci, idem da pričam s njom. Stani, ja idem! Stani ti, danas je moj red. Hej, kako se zoveš? Ili te mogu zvati Bebo? Ako želiš da budeš sa mnom, samo se nasmeši. Hej, lepotice, okreni se. Pričaš sa najcool momcima na kampusu. Hvala na komplimentu, momci. Znam da sam lepa, ali vi niste moj tip. Zapravo, ja već imam momka na kampusu. Šta? Nova devojka se još nije ni upisala na kampus, a već ima dečka. Ha, ja sam siguran da tvoj dečko nema ono što ja imam. Pennyboard. Nadam se samo da se tvoj dečko ne zove Hulk. Pa, to nije bitno, dečko nije za stalno, sredit ćemo ga. Lepo si rekao, Dance. Pa, da vidim kako ćete srediti učitelja Maksa. Šta? Učitelja Maksa? Je li on tvoj dečko? Da, tako je. Učitelj Maks je moj dečko, a od danas sam ja vaš yoga instruktor. Yoga? Momci, batalite ovo, glupo je. Nećemo ovo raditi više. Hajde, momci, idemo na čas. Razmislite o tome, najlepše devojke na kampusu dolaze kod mene. Okej, razmislit ćemo. Hulk, požuri, kasnimo na časove. Evo, idem. Kamil, pogledaj, prijavio sam se na TikTok i već imam 21 pratioca. Ako nastavim ovako, prestići ću i Danju Milokin. Cool, čestitam. Idemo. Stavit ću sve na crnu listu kako bi znali koga da slušaju i koga da se plaše. Hulk, požuri. Stoj, Kamil, Hulk, vi najviše kasnite. Mendi, hajde, nemoj da počinješ ovo. Nije velika stvar što malo kasnimo. Da, stvarno. Kao da ti nikad ne kasniš. Svako kasni na kampusu. Ja nikada ne kasnim. Ja dolazim ranije od svih i odlazim kasnije od svih. O da, zaboravili smo. Ti si naš administrator. Pa, admin Mendi, možemo li da idemo? Čim obojice kasnite ovoliko, moram vas staviti na crnu listu i reći učitelju Maksu, ali... Šta, ali? Možemo se dogovoriti i pravit ću se da vas nisam videla. Okej, hajde da se dogovorimo. Šta trebamo uraditi? Ne zanimaš me ti, Hulk, nego ti, Kamil. Ti si baš popularan. Hoću da zajedno snimimo TikTok. Pa ne, zaboravi da me taguješ u TikToku. Ja odoh. O, okej, Mendi. Hajde da snimimo TikTok, ali moram požuriti. Šta?
šta ti gledaš? Hulk, Hulk, a hajde da se zamenimo. Ti uzmi moj, a ja ću uzeti tvoj. Bubble, jesi li poludeo? Čuti tu. Samo želim da sedim bliže Ponki. Ne želim u zadnju klupu, tu sede luzeri. Baš si težak. O ne, kasnimo. Devojke, šta nije u redu? Zašto kasnite? Zamolio sam vas da dođete na vreme. Izvini, učitelju Max, neće se više ponoviti. Ne, stvarno, zašto uvek kasnite? Ugledajte se na nas, mi smo došli prvi. Da, prvi. Zapravo, uvek kasnite. Ne pravite se važni pred učiteljom Maxom. Devojke, nadam se da vam je ovo zadnji put. Inače, znate šta vas čeka. Izvolite, sedite. Hvala, učitelju Max, najbolji si. Ćao svima. Angie, jel ti puzzle stvarno slomio telefon juče? Da, to je bio poklon od Dilana. Jel on tupav da lomi tuđe stvari? Babur žuju, kada trčiš hodnicima kampusa, moraš da paziš da nekog ne udariš. Momci, ja vas se ne plašim. Moj tata ima dobre konekcije. Trebalo bi da se pazite. Kamil, zašto kasniš? Učitelju Max, Kamil ne kasni. Samo sam ga pitala da mi pomogne sa rasporedom. Šta? Ne razumem, kakav raspored? Okej, u redu je. Hvala, Kamil. Može sesti na svoje mesto. Pa, društvo, dosta mi je da konstantno kasnite. Kada će to prestati? Učitelju Max, znam šta da uradimo kako ne bi kasnili. Ti uvek znaš. Da, Mandy, tvoji predlozi su uvek super. Slušam. Moramo zabraniti ove tri stvari. Prvo, zabraniti šminkanje u kupatilu. Drugo, zabraniti sedenje u kafeteriji. I treće i ono najbitnije, zabraniti sve veze na kampusu. Sve veze? Zabraniti veze, slažem se. Zdravo, ja sam Keti, vaš novi yoga instruktor i Maksova devojka. Keti, šta radiš ovde? Kakav instruktor? I zapravo zabranjeno je da imamo veze na kampusu. A zašto? Zato, idemo, objasnit ću ti sve. Čekam vas sve za sat vremena na probnom času. Max, objasni mi šta se dešava? Keti, ja razumem da smo mi par, ali sada moramo skrivati našu vezu. Nemoj govoriti svima da smo mi par. Zar te sramota mene? Ne, šta pričaš, naravno da ne. Ali imamo nova pravila na kampusu i sve veze su zabranjene. To se odnosi i na nas. Max, šta pričaš? Mi nismo tinejdžeri. Za nas pravila ne važe. Da, mi nismo tinejdžeri, ali moramo im pokazati primerom. Inače će se sve oteti kontroli. Max, ne mogu da slušam tvoje gluposti. Za pola sata imam čas za koji moram da se spremim. Inače, mogao bi ti doći. Izgledaš kao panj. Šta? Ja nisam panj. Zapravo, ja sam fleksibilan. Pa društvo, dobrodošli na probni yoga čas. Sigurna sam da će vam se svideti, pa da počnemo. Angie, hajde pitaj. Treneru Keti, imam pitanje. Inače ne volim da me pitaju pitanja tokom časa, ali sada ću napraviti izuzetak. Pitaj. Kako se učitelj Max ljubi? Veoma dobro, sada ustani i radi zagrevanje. Raskorak u širini ramena i rotirajte. Momci, čas je počeo. Wow, neverovatno. Momci, dajte da vidim. Bubble, kuda si ti pošao? Na jogu. Joga? Tebi ni joga ne pomaže. Imam ja svoje razloge. U redu.
Dobre devojke imamo na kampusu. Da, pogledaj šta Angie nosi. Jesi li poludeo? Nemoj da si se usudio da gledaš u Angie. Okej, okej, gledat ću u Dijanu onda. A u šta ja da gledam? U Babla. O, momci, nisam očekivala vas na mom času. Okej, da istegnemo leđa. Sagnite se da se ne bi povredili. O, moj Bože! Wow, ne zezaj. Slušaj, Kamil, trebali smo doći na yoga časove još odavno. Ne znam, meni je besmisleno. Devojke, moramo raditi jogu češće! Da, želim da izgledam kao instruktorka Keti. Fuj, meni je ona prenapumpana. Čoveče, zašto ja radim ovo? Bubble, zar snimaš moju bebu Di? Ne! Pa koga onda? Ja snimam Ponku. Budi pažljiv, Bubble. Nemoj da si se usudio da snimaš Angie ili bebu Di. Razumeš? Da, razumem. Okej, to je sve za danas. Hvala svima, bili ste odlični. Čekat ću vas sutra ovdje po rasporedu. Okej, dolaze, povlačenje. Devojke, ovo je najbolji čas. Da, svidio mi se. Dobre vežbe. Čoveče, Angie je tako cool. Bubble, oprosti, jesi li me snimao? Ne, nisam. Šta će mi to? Ako saznam da si me snimao, gotov si, razumeš? Razumem. O, luzeri, svašta ste propustili. Ti si luzer. Imali smo dobar pogled i odavde. Tako sam dobro istegla noge. Au, boli! Dijana, šta se desilo? Čini se da sam izvrnula nogu na času joge. Momci, dajte da joj pomognemo. Momci, idem ja po pomoć. Ja s tobom. Idemo, ja ću ti pomoći. Jao, boli! Pažljivo, još malo. Okej, sedi. Jel te boli ovde? Ne. A ovde? Ne. A ovde? Jesi tupav, na drugu stranu. A, ovde? Jao, boli! Čoveče, izgleda da je prelom. I šta da radim, kako ću ići na časove joge? Moji momci su otišli po pomoć. Idemo, otpratit ću te do doktora pa će ti on reći šta ti je. Idemo. Hajde. Go, go! Pa Kamil, bilo je baš dobro na časovima joge. Od sada uvek idem na te časove. Iskreno, nije mi se svidjelo i neću više ići. Kako to misliš? A šta sa Milanom? Zar će ići sama? Pa, izgleda da hoće. Zar nisi čuo? Učitelj Max je rekao da su sve veze na kampusu zabranjene. To znači da će parovi ići odvojeno. E pa, Kamil, ne znam za tebe, ali ja ću ići na jogu. Zato što se beba Di i beba Angie baš lepo oblače. Hulk, odluči se ko ti se sviđa više. Beba Di ili beba Angie? Još uvek razmišljam. Kamil, moramo da pričamo. Milana, šta radiš to? Zar se ne sjećaš, ne smemo biti ovako blizu. Učitelj Max je zabranio veze. Ne zanima me šta je učitelj Max rekao, moramo da pričamo. Kamil, meni te je opet nasamarila. Okej, razumem, hajde da pričamo. Hulk, zdravo, uradila sam tvoj domaći, izvoli. O, Ponka, zdravo, hvala ti puno. Baš je cool što si toliko pametna. Slušaj, da li mi možeš uraditi domaći iz hemije? Naravno da mogu. Ja radim domaći samo za one koje gotivim, a tebe gotivim. O, cool. Dogovoreno onda. Hulk, samo sam htjela da kažem... Kamil, ne razumem šta je ovo? TikTok. To vidim i sama. Zašto si snimio sa Mandy? Kao da ste najbolji prijatelji. Jeste prijatelji? Ne, nismo. Milana, o čemu pričaš? Zapravo, ja i Hulk smo kasnili na čas i Mandy nas je uhvatila. I šta onda? Pa je ona rekla ako napravim TikTok sa njom, sa pesmom koje ona izabere, neće reći učitelju Maxu. I onda sam to i uradio kako ne bi bilo problema. Ne verujemo ti. Ako mi ne verujete, možete pitati Hulka. On je svedok, video je sve. Pitaćemo ga odmah.
Društvo, objasnite Milani u komentarima šta se desilo. I također lajkujte ovaj video i subscribeujte se na kanal. Očekuju vas nove epizode. Ćao svima, moram da idem.